Bilo je gusto, te je odmah morala da reaguje produkcija. U toku emisije nominacije prošle noći došlo je do eksplozivnog verbalnog sukoba među takmičarima. Učesnici su birali između Daniela Đukovića Munjeza i Anđele Šparavalo, kome žele da vide leđa i da zauvek napusti Belu kuću. U jednom trenutku Uroš Rajičić je skočio na Nenada Macanovića Bebicu, sa kojim je ušao u žestok klinč i uputio mu niz uvreda. Ja ću ti, milu majku, ovde sve devojke vređaš. Samo nad ženama možeš da se bahatiš, a predamnom ćutiš, rekao je Uroš. Kome ćeš ti, čuješ li, dođi ovamo, šta radiš to, kakav problem imaš? Ma kakav ti problem imaš, uzvratio je Bebica. Samo na žene smeš. Ti ćeš nekog da uzimaš u usta više, nastavio je da peni Uroš. Obezbeđenje je potom ušlo u Belu kuću kako bi izvelo Uroša, budući da je fizički kontakt strogo zabranjen, a voditeljka Ivana je Rajčiću poručila da izađe na svež vazduh i da se iskulira, da ne bi više ometao emisiju nominacije. Inače, Bebica i Uroš su u žestokom klinču došli zbog Teodore Delić, koja je se u ranim jutarnjim satima upustila u vrelu akciju sa Nenadom Macanovićem pred punom spavaćom sobom. Njima nije smetalo to što ih je takmičari realitija slušaju i gledaju, pa su se prepustili vrelim strastima.